Posle 6 sati bućkanja na takmičenju u Starim Banovcima pobedila je ekipa koja je imala najveći ukupan ulov koji je iznosio 24 kg i 830 grama. Njeni članovi su iz Batajnice i Zemuna, a posebno interesantno to što je najtežeg soma upecala devojka Bojana Jarić. Najtežeg smo lovili već pred kraj, pola 12. To je samo 14.630 beše. Grama. Da. A prvog smo lovili već oko 6.20, tako nešto, ne znam, nije. Samo što smo zabućkali, on je već skočio. Ta je 10.200. Da li imate iskustva ranije sa bućkanjem? Ja imam iskustva od 15. godine, ali se nikad nisam takmičila. Što se mene tiče, ja sam odrastao na Dunavu i nisam bućkao 35 godina zato što ne živim ovde i toliko mi je drago da sam mogao da učestvujem u ovom divnom skupu. Kako je protekla Banovačka bućka, pitali smo Marka Grujića, jednog od organizatora ovog takmičenja. Bućkalo se na sve strane, na terenu od 10 km, od 1187. do 1197. je bio teren. Ukupno smo imali 14 takmičarskih ekipa, ulovljeno je oko 40 kg soma. Pobednička ekipa imala je ukupan ulov od 24 kg i 830 grama, a najveći som je bio 14 kg i 630 grama. To su dosta lepi komadi, bili su još oko 10, 8, 5 kila, znači radio je krupan som. Nije ga bilo u velikoj količini, ali bilo ga je u gabaritu. Sva ulovljena riba vraćena je u vodu, što je veoma važno jer je ovo takmičenje ekološkog karaktera.